koji je otišao na dežurstvo, onda ga je zvao i kao, evo ja ću ti sad to doneti, jer zaboravio valjda na stolici pored njega torbu, svoju aštovku i otišao na dežurstvo i moj sestre našao tu dobar trenučin i kaže sad ću ti ja to doneti. I on je izašao, znači seo svoj auto i krenuo i usput je naletao na biciklistu, padao je kiša i udario je, znači, čoveka. Čovek je nesrećno nastradao posle nekih dana i umro. I život Mozarta se, znači, pretvorio u jedan, da tako kažem, pakao. Prvo što je to jako teško za njega, što je doživeo i verovatno više savesti i sve ostalo. Upropastio je sav svoj život, upropastio je živote svojih najbližih, znači, i napustio je porodicu i tako dalje, otišao je i odavde i više ne živi u našim krajevima, mislim da je otišao na kraj sveta, znači, eto šta može jedna ta mala doza alkohola da učini. To je samo ovih 0,2 mila, znači, koji su dozvoljeni i koji su toliko učinili da se u tim uslovima dogodi ovako jedna velika tragedija. I pored svega toga, što sve to zna, znači kao lekari, kao ljudi koji se bave, znači, toksikologijom, otrovnim materijama, šta može da bude lek, šta ne može da bude lek, i dalje je jedna priča, sramotno, znači, od strane lekara, da ima nekih dobrih i pozitivnih uticaja na zdravlje ove ljudi u ovom alkoholu. I kao što ste vi to dobro zapazili, najčešće se, znači, forsira to crveno vino, a cela priča ide iz Francuske. Znate, su oni najveći proizvođači vina na svetu i njihovo vino, oni su dugovečnije jer piju vino, znate? Ma da, to su stvarno ove smešne priče, ali hajde da vidimo, znači, šta je to ono što je u vinu, u samom crvenom grožđu. Znači, postoji jedna materija koja je lekovita, znači, koja je dobra za krvne sudove, pa danas u farma industriji imate kreme, znači masti, za noge, za vene i tako dalje, koja se pravi čak i od lista vinove loze, a sadrži upravo ovu crvenu supstancu koja ima u vinu, znači koja ima u vinu za krvne sudove. I sada, kada su farmakozi, znači toksikozi, ljudi koji se bave proučavanjem tih materija, odnosno proučavali koliko je to potrebno da vi popijete da bi se ispoljio lekoviti efekat te supstance, znači koja se nalazi u grožđu, u vinu, na organizam, do čega su došli? Pa to treba da budu, znači, ajde prebrojimo ih. Koliko ima ovde čaša? 12 čaša vina. Znači, 12 čaša vina je potrebno da biste vi dobili tu koncentraciju te lekovite materije u telu, koja će onda biti pogodna za... A šta je sa ovim 12 čaša alkohola? To niko, znači, ne računa. To su vam samo brojke. Znači, brojke i statistike koje u stvari niko ne može... Interpretacija statistike je ono što je najvažnije. Znači, mi ovde imamo lekovitu supstancu, ali mi imamo ovde i medijum, znači, koji je alkohol, koji je toksičan i koji nikako ne može, znači, to štetno dejstvo nikako ne može da se uporedi sa lekovitim dejstvom. Ono što bi lekovito dejstvo bilo, to je suviše mali efekat na telo, koliko je štetno dejstvo ovog alkohola na organizam. I otuda, znači, ta priča, znači, je iz Francuske potekla, da je crveno vino njihov eliksir dugovečnosti. A preskočili su i ishranu, kako se oni hrane, oni se uglavnom hrane mediteranskim tipom ishrane, gde je meso manje zastupljeno, gde je više maslinovog ulja, maslina i tako, znači povrća u izobilju, voće i tako i tome slično. Znači, ono što imate u soku od grožđa, ono što imate u samom grožđu, to je ono što je lekovito. Znači, ima tog lekovitog i u vinu, ali vi biste trebali da popijete voliko da biste, znači, lakše ćete popiti 3 čaše
soka od grožđa ili ćete pojesti 1-2 grozda i da uzmete tu lekovitu supstancu u svoje organizam. Ali nemojte znači da je uzimate pomešanu sa alkoholom koji će u stvari izvršiti to toksično delovanje na telo. Shodno tome, Svetska zdravstvena organizacija je u časopisu za lekare, koji se zove Medicinski tribunal, pre izvesnog vremena, znači pre nekoliko godina, na naslovnoj svojoj strani obavestila lekare širom sveta i uputila im jedan poziv da je nemoralno preporučivati alkohol i crveno vino kao lekovito sredstvo i da sa tom praksom bi trebali svi da prestanu. Da dobro znamo koliko je alkohol štetan i šta sve čini znači alkohol od čoveka i od zajednica i od društva i da se sa tom praksom prekine. Znači, to je bio jedan apel koji je svi su pozvani, znači svi lekari su pozvani na taj način da o tome govore i da sa svojim pacijentima o tome diskutuju. Znate, imamo države sada koje imaju izuzetno veliki problem sa time, gde su vikendi postali samo vikendi za upotrebu alkohola. Engleska mladež je izuzetno sklona alkoholizmu. Oni od petka uveče do ponedeljka ujutru idu u te neke njihove zabavne centre gde se ne trezne, znači uopšte se ne trezne. I to je postao stil života tih mladih. Neki sedaju na trajekte pa idu u druge države, znači susedne, gde i mogu jeftinije da se opijaju i tako dalje. Znači, društva su postala vrlo nezdrava, da tako kažem. Mladi su pod velikom opasnosti da od njih postanu, znači, alkoholični ljudi neupotrebljivi za život i za društvo. Znači, to su veliki problemi. To uopšte nije šala. Ono što se kod nas dešava isto vodi na taj jedan put. Nekada su, recimo, ljudi bili jako zauzeti poslovima. U Danskoj i u zemljama na severu, znači, Evrope, su nekada ljudi morali, malte ne, čitavo leto da skupljaju ogrev, jer imaju dugu sezonu, grejnu sezonu, i da bi se imali dovoljno ogreva, dovoljno drva, da se pregreju, da tako kažemo, tih 7, 8, 10 meseci koliko im traje ta jaka i hladna zima. Međutim, posle rata su počeli da uvode centralna grejanja i kako su uveli centralna grejanja, tako se stopa alkoholizma povećala. I onda su oni vršili ispitivanja šta je dovelo do toga da imaju toliko stopu alkoholizma i došli su, znači, do zaključka da ljudi imaju više vremena, više praznog vremena, koje ne znaju gde će da uklope, kao ove naši Mujo i Kas, ne znam što stalno njih uzimamo kao aktere u nekim našim vicevima, ali stvarno je tako, znači ljudi su postali dokoni, imaju više vremena i tu dokolicu ispunjavaju tako što se bave ekstremnim stvarima, znači neki ekstremno žive, neki ekstremno se bave ekstremnim sportovima, drugi se opijaju i tako dalje, znači u svemu idemo u ekstreme. I znači to je ono što je vrlo bitno. Šta sada mi da radimo? Znači, s jedne strane imamo pritisak koji sprovode, znači, određeni, da tako kažem, strujanja. U Francuskoj, u samoj Francuskoj, zamislite, i u istom tom časopisu za lekare bila je objavljena studija koliko Francuzi potroše novaca, para, na pića u toku godinu dana. Ajde, malo ćemo da razmišljamo koliko bi to moglo da bude para. Koliko država Francuska potroši za godinu dana? Ono su Francuzi, ne država Francuska, nego Francuzi. Koliko njih ima? Znate koliko je to država? Koliko? 80 miliona? 70? 60 miliona. Da kažemo 60 miliona ljudi. U tih 60 miliona ljudi imamo decu, znači koju neće da računamo i jedan deo populacije koji isto neće da računamo. Znači da uzmemo taj deo populacije koji možda ne konzumira alkohol je
miliona. Uzmimo 30, polovina, ma nije polovina, manje od polovina. 20 miliona, znači oduzet ćemo tih 20 miliona koji to ne konzumiraju. Znači, ostalo nam je 40 miliona ljudi koji konzumiraju alkoholne napitke. I sada, ajde da kažemo koliko bi jedan čovek koji prosječno, znači ne alkoholičar, sad da ne računamo ljude koji svakodnevno konzumiraju velike količine alkohola, nego prosječno, znači prosječnu potrošnju jednog čovjeka. A šta misli? Iskustvo, molim? 200 grama. 200 grama. Koliko je flaša nedeljno? Kako? Flaša nedeljno možda. Flaša nedeljno. Ja mislim da nema 200 grama. Šta vi mislite? Koliko se, popije se jedna, dve čašice? 30. Jedna, dve ili tri, šta ćemo? Ujutro? Posle ručka obavezno 2 decilitra. Čega, vina, piva? Kod Francuza vina, kod Nemaca piva. Kod Nemaca piva. Ajmo sad kod nas, pa ćemo to što je kod nas prosjek da preselimo na njih. Samo piju ne piju 2 decilitra, nego piju najmanje pola litra. Pola litra, da, što oni vole. Dobro, ajde dnevno da uzmemo dnevno neku klasičnu potrošnju čoveka koji upotrebljava, ali ne preteruje, znači. Popije jednu rakicu, pola litra, znači nekog alkohola, tako. Pola litra, klasika, pola litra, dobro. Znači, pola litra. U proseku, koliko košta kod nas tih pola litra? Zavisi šta? Koliko? 250-300 dinara? Pola litre piva ili vina. Uzet ćemo prosjek, znači. Koliko je to? 250 dinara, znači 2,5 evra. Tako, ajde da uzmemo 2,5 evra. E sad, to je sigurno u Francuskoj duplo ili prosto. Jer kod njih je piće skuplje, znači nemate kod njih tako jeftino pivo, vino i tome slično. Dobro. 40 miliona puta 2,5, to mu dođe, znači, ajde matematičari, 100 miliona. Je li tako? Ja ne znam to ni da napišem. A čega? A čega je ovo? Evra? A to ovih naših evra, jel da? A francuskih? Francuskih dugu, jel da? Kako? I puta? 365. I više ne znamo da izračunamo mi nema, tako? Ja više ne znam da izračunamo. Znači, to su ovih naših, znači. 365 dana. U časopisu je stajalo da Francuzi svake godine potroše toliko para na alkoholna pića da od tih para može da se napravi čitav jedan grad, infrastruktura za stanovništvo od 100.000. Znači, kao što je, koliko je Jagodina? Koliko ima Jagodina stanovnika? 50-60.000. Niš ima 200, ali tako? Smederevo bio mnogo prije. Smederevo. Koliko ima Smederevo? Koliko? 100.000. Znači, a znate šta je infrastruktura? Infrastruktura je sve. Zgrade, stanovi, bolnice, škole, opštine, sportski centri, autobuske stanice, železničke stanice i tako dalje. Znači, to je ogroman novac koji ljudi troše, a nemaju veliku korist, znači, od toga. Znači, ovo su samo naše, znači, neki proračuni.